Poznata je činjenica da mladi ljudi u Srbiji uglavnom svoju budućnost i bolji život vide daleko od sela i seoskih poslova. Veći gradovi naizgled obećavaju lagodnije uslove i dobre plate, pa se mnogi mladi ljudi opredeljuju da napuste svoja imanja. Sela se polako gase i ostaju bez naslednika. Umiranje sela počinje odlaskom mladih. Najgore je što umiranjem sela umire i poljoprivreda. Sve se manje bere i žanje i širi se parlog. Nema znakova da država ima program kako da se taj proces najpre uspori, zatim zaustavi i preostale mlade pridobije da ostanu u rodnom selu. Uprkos svemu tome, svetlih primjera i izuzetaka još uvek ima ponegde. Nisu svi beznadežno digli ruke od sela. Jedan od takvih slučajeva je i mlada porodica Milošević iz Crepaje. Branka i Željko sa dvoje dece i u složnoj zajednici sa roditeljima žive život o kakvom mnogi sanjaju. Veliko domaćinstvo sa puno mehanizacije i lepim dvorištem rezultat su marljivog rada i vizije dvoje ljudi. Obrađujemo nekih 800 hektara zemlje, od tih kultura sejemo uljanu repicu, pšenicu, šećernu repu, soju, suncokret i kukuruz. To kako koje godine nekad nešto više manje, ali pretežno tako radimo. Nešto đubriva još jesenas nabavili smo po povoljnim cenama, posle poskupelo, ali jeste da je poskupilo repromaterijal, nadamo se da će i ove godine merkantila biti u odnosu na repromaterijal da bude cena. U zavisnosti od godine različite kulture se pokažu kao isplative. Na ovim njivama u setvenoj strukturi dominira kukuruz, za njim odmah sledi šećerna repa. U Srbiji je prosečan prinos šećerne repe 60 tona po hektaru, a prosečan trošak proizvodnje oko 1000 evra po toni. Ova kultura se godinama već pokazala kao veoma unosna. To zavisi od godine. Znači, evo prošle godine recimo kukuruz gajimo na većem delu površine, ali eto, podbacio je. Ali, mislim, to je bio neki prosek možda oko 6 tona po hektaru. Znači. Ali to je zadovoljavajuće kako je bila godina. I na kraju ispalo je, malo je cena bila veća i okej, mislim, ajte. Tako je. Željko i Branka prate sve preporuke agronoma i primenjuju kompletnu agrotehniku na svojim njivama. Ovogodišnje poskupljenje veštačkog đubriva primoralo je proizvođače da više koriste stajnjak. Korišćenjem stajskog đubriva u velikoj meri se smanjuje unošenje veštačkog. Stajsko đubrivo može da poveća prinos za 30%, a odnedavno naši domaćini koriste i granulisani stajnjak koji se proizvodi mešanjem odebranih vrsta goveđeg i živinskog stajnjaka. Koristimo stajnjak, a koristimo i granulisani stajnjak. To smo počeli da ubacujemo. Tako da svake godine kao na našim parcelama da ubacimo to. Mislimo da bez toga neće dugo moći da se radi. Složna porodica Milošev kaže da subvencije države mnogo znače i da ih to motiviše da napreduju u poslu i ostanu na selu. Sve u svemu znači, nije loše, ima to povraće za mehanizaciju. Subvencije su malo podignute sad, mislim, treba se pomažemo i mi državi i država nama, što je, mislim, po meni svuda tako. Mislim, i u porodici, i na poslu, i svuda. Nema tu što. Ali znači. Stara narodna izreka da dogovor kuću gradi na očiglednom primjeru može da se vidi kod porodice Milošev. Tri generacije žive pod istim krovom, pomažu jedni drugima, dogovaraju se oko svega i prave planove za budućnost. Najmlađi član Stefan, iako tek predškolac, zna mnogo toga, uči da vozi traktor i roditeljima pomaže oko radova u polju. To je važno, sloga na prvom mestu, dogovor, organizacija posla i sve. Uglavnom, naš dan kreće, zna se ko šta radi, kako i uz dogovor ide i dobro je dogovor kuću gradi. Onda uvodimo i najmlađeg člana, to je tata, trudi se da mu pokaže deda kako ide i šta. Vozi pomalo i traktor, pomaže i tako. Stefane, hoćeš ti da nam kažeš šta ti ovde radiš? Pomažem prst. Pomažem da prskanje i špartanje i šta god treba. I vađenje repe. Šta voliš da radiš? Najviše? Pa da vozim traktor.
Branka poručuje mladim ljudima da na selu može lepo da se živi uz slogu, rad i dobru organizaciju. Ova porodica je očigledan primer i potvrda toga. Ukoliko bi bilo više mladih ljudi koji razmišljaju na sličan način, sela bi se obnovila i ponovo zaživjela. Moje razmišljanje je to da imam nade i perspektive da se mladi ljudi ostaju na selu i da rade, ali je bitna jaka volja i želja, a prvenstveno sloga i dobra organizacija. Planovi su da se proširuje, da se radi što više i nadamo se da će biti tako. Struktura će ostati ista, nećemo ništa menjati, samo nadamo se većem profitu. Izuzetno sušno proleće ne obećava bogatu žetvu, ali bi neki srednji prinos bio zadovoljavajući, kaže Željko. Kako očekujete prinose? Da li projektujete prinose? Pa ne, onako, nadamo se nekim srednjim za sada. Ipak visoki neće biti jer suša je već uzela svoje, ali bar nešto srednje. Mislim, uvek je najbolje na sredini po meni. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.